jer se sve ubrzavaju se procesi i naprosto siromašno je pripratiti. Moj veliki dobrotvor je lista Čalija Svendrović. On mi daje lune i pošto naravno da uvek jer onda će biti da otakljeno jer ljudi nekad i nisu oni proti. Ako pogledaju da to sigurno je nešto uvek. Thank you.